Znači, gospodin Branislav Ristivojević će biti čovjek koji će voditi našu stranku, gotovo sam siguran, u bliskom periodu. Sada dajem reč gospodinu Ristivojeviću. Hvala vam, doktore Košutiću. Drago mi je, imam čast i zadovoljstvo da mogu da vas pozdravim ispred Demokratske stranke Srbije i da vam kažem nekoliko reči ili da vas zamolim zašto, da vam ukažem na to zašto biste trebali da podržite ne samo gospodina Lazara, znači vaše kandidata iz Lalića za odbornika u Skupštini opštine Odžake, nego i uopšte Demokratsku stranku Srbije, znači i političku opciju koju predstavljam. Pogledajte samo kratko vreme unazad. Vi ste i vaši sugrađani iz opštine Odžaci 2 puta ukazali poverenje stranci koja je imala priliku 6 ili 7 godina da vrši lokalnu vlast u ovoj opštini. Šta su uradili poslednjih 6-7 godina? Šta su radili za ovu opštinu? Šta su radili za vaše mesto? Šta su radili za Lalić? Da li ste videli bilo kakav boljitak? Da li ste videli bilo kakvu promenu? Da li su doneli, barem ako nisu učinili bilo šta konkretno, bar neku novu ideju? Da li su vam predložili nešto što možda vi niste znali? Da li su podržali neku vašu ideju, neku vašu inicijativu iz vaše sredine? Ja se bojim da nisu ništa. Ništa nisu uradili. Pri tome ne bih rekao da ste vi bili na margini događaja u Zapećku. Verujem da se tako odnosili prema svakom mestu u opštini Odžaci, možda i prema samom centru vaše opštine, samim Odžacima. Ta stranka i ti ljudi jednostavno su vlast shvatili ne kao obavezu i odgovornost, nego kao plen. Uspeli su na izborima da obmanu ljude, ljudi su im poklonili poverenje i onda su oni jednostavno uzeli taj plen, podelili međusobno kao razbojnici. Mi se tome opirimo, mi se tome protivimo. Demokratska stranka Srbije radi upravo obrnuto. Mi od vas ne tražimo glasove, mi vas ne posmatramo kao glasače. Mi od vas tražimo podršku, poverenje. Izbori koji će biti za nedelju ili 10 dana u ovoj opštini nisu ni kraj. Sve druge stranke vas posmatraju kao kraj, samo čekaju da na taj dan kad su izbori vi za njih glasate i da vam ukrenu leđe i da odu. Demokratska stranka Srbije i vaš kandidat, gospodin Mirko Lazar, mi tražimo upravo obrnuto. Mi tražimo od vas da taj dan kada budu izbori bude početak, novi početak. Ne samo da date podršku Demokratskoj stranci Srbije i gospodinu Lazaru u vašoj sredini, već da tu podršku dajete i kasnije. Da veza između vašeg odbornika, gospodina Lazara i vas bude konstantna i stalna. Naredni 4 godine koliko ćete tu lokalnu vlast, znači u idućem mandatu imati prilike da gledate. Samo u sprezi između vas, vaših ideja, vaše energije i inicijativa i ideja koje mi nosimo iz Demokratske stranke Srbije i vama ovde u Laliću i celoj opštini može da bude bolje. Mi posmatramo vlast u kojoj ćemo, nadamo se, imati prilike, znači, kada zadobijemo vaše poverenje, znači da vršimo i da funkcionišemo, da ćemo pokazati na koji način jedna odgovorna i ozbiljna stranka se odnosi prema ovoj opštini. Odnosimo se prema njoj tako što ćemo je shvatiti kao odgovornost. Shvatit ćemo kao jedan veliki teret koji treba da se ponese kako bi vama i svakom u ovoj opštini bilo bolje. Da bi se taj teret nosio kvalitetnije, da bi se ravnomerno podelio, onda ne treba neko da ga nosi sam. Gospodin Lazar ne treba da bude sam te 4 godine. Njemu će trebati vaša podrška. I to je ono što mi iz Demokratske stranke nudimo, da ujedinimo vašu energiju, ideje, vaše snage sa našom energijom, idejom i snagama, kako bi ne samo vama, u Laliću, nego u cijeloj opštini bilo bolje. To prethodna vlast, ova 2 mandata, nije umela da radi, uopšte. Da li su se bar potrudili, ako sama ova opština jeste siromašna, da li se potrudili bar da nađu novac negde na strani pa da ga donesu, da animiraju bilo koga sa strane ovde da dođe da uloži novac, investira? Ne. Čitav niz fondova postoji u Republici Srbiji na pokrajinskom nivou, gde se može obezbediti novac. Evo, gospodin Padićić to lepo objasnio u svojoj strategiji privrednog razvoja, gde se može da se nađe novac za te projekte. Niko od njih se nije ni setio da potraži taj novac, da približi te fondove vama, vašim potrebama. Postoje i druge stranke u ovoj opštini, ne samo one koji su vršile vlast prethodnih 2 mandata i sl. Imate stranke koje vrše vlast na republičkom nivou i oni će biti jedna od opcija koji će doći ovde i pokušati takođe da zatraži vaše glasove. Ja verujem da će postupiti kao i ovi što su prethodno vladali u opštini. Tražit će samo vaše glasove, posmatrat će dan izbora kao ključni dan i posle toga će se okrenuti i otići. Ja to mogu da kažem zato što gledam kako vladaju na republičkom nivou. Kao što vladaju tim obmanama i lažima, tako će pokušati i vas ovde da lažu. Jer su nam obećali svima nama po 1000 evra od onih akcija. Koliko smo neki dan na pošti dizali? 1700 dinara. Pa mislim, šta treba više reći? Jer su obećali 200.000 nekih navodnih radnih mesta.
Pa vi ste sami svedoci, ja sam u Novom Sadu, vi ovde očecimo, ljudi gube poslove, a ne dobijaju. Pa za nije bilo pošteno bar da izađu na televiziju pa se izvinu, kažu izvinite ljudi, negde smo se preračunali. Ili da kažu, ako je neko zlagao među njima, evo taj lagao, smijenit ćemo. Umesto toga ćute, prave se blesavi, kao da mi ne umemo da računamo, kao da mi ne znamo da 1700 dinara nije 100.000 dinara. Nije to ni jedina, ni konačna, ni poslednja laž kojom nas ubeđuju kako nam je bolje i kako idemo, ne znam, napred i slično. Ubeđuju nas, evo već ne znam koliko vremena, da samo treba, ne znam, da uđemo u Evropsku uniju, da će svima da nam bude bolje istog momenta. Ljudi, pa vi svi ste domaćini, svi radite u svojim kućama, znate vrlo dobro kao i ja. Nema nigde ništa džaba. Ne kaže ona naša izreka uludo, niko stare babe nema džaba. Samo ono što sami zaradimo, što sami uspemo da steknemo, zašto se sami izborimo, tako ćemo da imamo. I tako možda nam bude bolje. To su obične laži i zablude, da nas tamo neko čeka i samo jedno čekaju da nam podeli i plate i poslovi i ne znam šta. Možemo sami da se izborimo. Mi iz Demokratske stranke Srbije, gospodin Lazar, mi vas nećemo nikad slagati. Nećemo reći jednu laž, bez obzira koliko je istina teška. Istina je zaista teška, nije lagana, nije ružičasta. I treba je reći, bit će nam bolje samo ako se sami potrudimo. Biće nam bolje samo ako budemo sami radili i ako ujedinimo snage, energije, ideje da krenemo napred. To je ono što Demokratska stranka Srbije nudi. Mi vam nudimo jednu vrstu partnerstva. Vas i nas, gdje će nas predstavljati gospodin Lazar, vaš sugrađan, u kojeg ja verujem imate poverenje, a mi smo ga prepoznali kao ozbiljnog i odgovornog čoveka koji u vašoj sredini i drži reč domaćina i čestitog i koji može da i dostojno predstavlja nas, ali i vas da predstavlja u opštinskoj vlasti. Mi smo posmatrali ovu opštinu i sve njene probleme jedinstvene, zato smo i stvorili strategiju privrednog razvoja. To niko drugi ovde u ovoj opštini ko se bavi politikom nije ni razmišljao o tome. Da posmatra vašu opštinu i probleme koji postoje u njoj sistematski i da im sistematski prići. Svi mi vrlo dobro znamo da je ovde industrija u najvećoj meri propala. Poljoprivreda je jedna od retkih stvari koja stvara novu vrednost ovde. Najveći deo ljudi se bavi poljoprivredom. Mi smo u našoj strategiji privrednog razvoja i to prepoznali. Prepoznali smo mesta gde možemo da potražimo novac kojim ćemo uspeti da tim pojedinim ulaganjima, vama, domaćinima, znači zemljoradnicima, pronađemo novac za te nove projekte, za više stepene poljoprivredne proizvodne, više oblike prerade poljoprivrednih proizvoda koji bi mogli da donesu napredak opštine. Jer svima nama je jasno da nam u kratkom roku ne možemo privući nekog velikog investitora u industriju koji će doći u opštinu, podići veliku fabriku, zaposliti 5000 ljudi. To je svima nama jasno da je to jako teško i nemoguće. Ali ono što je moguće, mi smo prepoznali kao potencijale ove opštine, prepoznali smo odgovarajuće fondove koji možemo potražiti i aplicirati za taj novac na pokrajinskom, republičkom nivou i nudimo, eto, između ostaloga i to kao jedno od rešenja. Drugi se nisu potrudili ni toliko, zato što njih i ne interesuju vaši problemi. Njih interesuju samo vaši glasovi, to je ono što vam govorim. Oni će tog dana, posle toga, samo vaš glas, oni vas posmatraju kao glasača. Vi im samo trebate dok možete da zaokružite tamo njihove brojeve i kraj. Mi smo pokazali već sada u kampanji da se ne odnosimo prema vama i prema bilo kom stanovniku opštine na taj način, nego upravo obrnuto. Mi vam nudimo jednu vrstu ugovora, partnerstva, odnosa koji će trajati buduće naredne 4 godine. A sa naše strane smo prikazali inicijativu time što smo se potrudili da analiziramo baš šta je vaš problem. I ne samo vaš, nego svih ljudi stanovnika vaše opštine. Da utvrdimo, znači, šta je to sve što sve vas tišti i na koji način možemo to podelimo kao teret i gdje su nam putevi izlazi za rešenje. To je ta strategija privrednog razvoja koju smo ponovili. Popisali smo sve probleme, moguće načine rešenja takođe smo predložili idejno i gde ćemo pokušati da pronađemo novac za rešavanje tih problema, ali jasno je, nijedan od tih problema se neće rešiti samo od sebe. Ali bar smo ukazali na moguće pravce, znači rešavanje tih problema. To niko drugi u ovoj opštini nije uradio. Ne obećavamo kule i gradove, ne obećavamo ružičastu budućnost. Neću vam reći da onog momenta kad glasate za gospodina Lazora će svako od vas dobiti 100.000 dinara. Zašto? Zato što vas cenim. Cenim vaš intelekt, vaš integritet. Ja znam da vi niste blesavi da poverujete u neku takvu glupost. Vi zaslužujete da vam neko kaže istinu. Istina nije takva, znači istina nije da će svako dobiti 100.000 dinara kad glasa za nas. Neće. Vi ste ljudi koji imate dostojanstvo i ne zaslužujete da bilo ko uopšte pomisli da može da vas slaže.